Vranje Geoks 1250 radnih mesta, Sremska Mitrovica 500, Niš 1000, Subotica 1000, Bečej 30, Smederevo 1500. U 2014. i 2015. u Srbiji je otvoreno 120.000 novih radnih mesta. To je dobro, ali nije dovoljno. 2016. započeli su projekti Delfi i Lir, koji će Novom Sadu doneti preko 5.000 radnih mesta, a naporno radimo da stvorimo još više novih radnih mesta i u tvom gradu. Ozbiljan rad za ozbiljne rezultate. Aleksandar Vučić. Srbija pobeđuje.